これ感じです。あ、今のプーチンとちょっとバーナーで今聞いてるクリック partite se ko shmira çto greganit e mislat a fost se soi ndodava ato se greganit e komistat tani e si reko se ako im ko povishi na demokratsko so nivo ili sposobnost za prepoznavanje trikovi po predizbornata kampanja koje će go patat partiite i će morat da izmisluvat novi trikovi zato što sega postaječkite nema da im funkcionira. Привет! Ще умре?